Dragi gledalci, dobro jutro. Vi pratite jutarnji program Happy Televizije. Dobro jutro, gospodine Mariću. Dobro jutro, dobro jutro. Srećna vam ova početak radne nedelje. A naš prvi gost je Vlade Radulović, vojno-politički komentator. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, na naslovnoj strani novina, rat, ali ne oko Kosova. Ukrajina napala Rusiju. Rusi sprečili 3 broda ukrajinske mornarice da preseku rusku granicu i uđu u Azovsko more kroz Kerčki prolaz. Ruski brodovi otvorili vatru na 2 broda ukrajinske vojske. To je u Kuriru. Prema pisanju Informera, nije toliko. Ukrajinci zaratili s Rusima. Da vidimo druge novine šta kažu. Znači, malo je fokus otišao sa nas i ovih naših problema. I u alo dnevnim novinama isti naslov. Ukrajinci zaratili sa Rusima. Svet na ivici velike... Malo smo rasterećeni ako rat ne izbije ovde. Da, malo su jači naslovi, ali dobro, prvi radni dan je, pa onda valjda malo da... Ukrajina objavljuje rat Rusiji. Da tako počnemo radnu nedelju. Da, pa nije, daleko je to, iako vidim da je... Mada čekam još uvijek zvanično saopštenje Vrhovne rade ukrajinske, ali vidim da su juče popodne, odnosno kasno sinoć, i njihov Savet za nacionalnu odbranu, Savet za nacionalnu bezbednost i odbranu doneo odluku i čak Petar Porošenko je izašao sa tom informacijom da se proglasi ratno stanje u trajanju od 60 dana, kako su oni rekli, s tim što neće izvoditi ofanzivne akcije. Sad, meni je bio taj drugi deo više interesantno, kaže ratno stanje bez izvođenja ofanzivnih akcija. I to neće ništa promeniti stanje u Donbasu, odnosno odnos Kijeva prema tom delu, odnosno prema istoku Ukrajine i prema nekim međunarodno potpisanim ugovorima i sporazumima. Šta su ukrajinski brodovi hteli? Oni su išli ka Mariupolju, tako je. Radi se o ovom mostu koji ide prema Krimu. Tako je, tako je. Međutim, postoji tu jedna sad interesantna stvar. Na Kerčki prolaz prava polažu i Ukrajina i Rusija. Jer sad vi ako posmatrate Krim kao sastavni deo Ukrajine, što je Republika Srbija, ali tako budući da poštujemo teritorijalnu celovitost, teritorijalni integritet Ukrajine, kao što je ona podržava nas po pitanju Kosova i Metohije, onda Ukrajina sa te strane ima pravo na teritorijalne vode, sa druge strane opet i Rusija isto tako ima to pravo budući da ona to tretira kao deo svoje teritorije. Oni su da bi prošli ka Mariupolju. Prvo, zapravo, sve krenulo sa onim jednim tegljačem i još 2 ratna broda. Da li inače tu da idu ukrajinski brodari? Pa to je praksa, da se taj deo tamo u Azovskom moru, znači Mariupolje, još nekoliko manjih luka koje se nalaze, koristi se taj prolaz. I zapravo, tenzije su nastale pre nekoliko nedelja kada su Rusi saopštili da će zatvoriti taj prolaz, odnosno da neće dozvoliti prolazak ukrajinske mornarice. Tako je. Taj centralni deo je zapravo sada plovni put. Međutim, postoji tu još jedna stvar koja, mislim, ako idemo sad onako iskreno do kraja, ajde napravljen neki džentlmenski... Malo me ta situacija podsjeća na ovu situaciju između nas i ovih samoproglašenih institucija na Kosovu, gde postoji neki džentlmenski dogovor, recimo, da vi ne tražite, pričam situaciju koja je bila ranije, budući da vidim da nešto od juče malo postoje neki spiskovi i tako dalje, ali ajde. Da vi ne morate tražiti dozvolu za vaše zvaničnike, recimo, da posete teritoriju Kosova i Metohije, već samo se najavite i u skladu sa tom najavom i odlazite dole. E, tako nešto se primjenjivalo i u ovom slučaju. Znači, Ukrajinsko ministarstvo odbrane, odnosno njihova ratna mornarica, konkretno u ovom slučaju, je imala praksu da najavi prolazak svojih brodova, ratnih brodova, odnosno delova svoje flotile ka Mariupolju i u skladu sa tim se i funkcionisalo. Međutim, Rusija je objavila, zapravo prvo je FSB, njihova Federalna služba bezbednosti, izašla sa informacijom da oni ovoga puta nisu dostavili nikakvo obaveštenje i zato oni tretiraju ovo kao provokaciju. Sa druge strane, zvaničan Kijev kaže da su oni uredno obavestili sve nadležne u tom delu, pre svega taj departman FSB-a na Krimu koji kontroliše tu oblast i resorno ministarstvo kako bi stigli do svoje luke u Mariupolju. Šta je tu istina, to ćemo vidjeti za nekoliko dana. Neće se još uvek zvanično izlaziti sa tim informacijama. To mogu da budem prilično siguran. Međutim, eto kažem, došlo je do problema. Pre svega,
Oni su se jednim brodom namerno naleteli, ako mogu tako da kažem, ili možda ispravnije udarili ovaj mali tegljač jedan, tu su ga oštetili, kako negde su prve informacije pokazale, i tu se slaže i ukrajinska strana i ruska strana da je oštećen motor i jedan deo broda, ali nisu sprečene njegove plovne sposobnosti, sem što je onemogućen da u punom kapacitetu da završi svoju misiju. E onda su Ukrajinci... Je moguća eskalacija sukoba? Je moguća sukob većih razmera? Eskalacija sukoba je uvek moguća, ali prilično sam siguran da do toga neće doći. Pre svega zato što bi Ukrajina imala ozbiljne probleme ukoliko bi vidite. Jedno je kada mi pričamo o istoku Ukrajine, pa je tu sukob sa ovim proruskim separatistima, kako ih oni tretiraju. Vi tu nemate direktno uključivanje, bar ne javno i zvanično, iako postoje satelitski snimci, vidite se da je artiljerija sa ruske strane neposredno uz granicu pomagala, zapravo štitila u nekim odsutnim trenucima proruske pobunjenike na istoku. Pre svega mislim na taj deo oko Donjecka, Luganska i nešto ranije, malo širu jednu oblast, ali se to redukovalo u posljednje vreme. Međutim, konkretno sukob Ukrajine i Rusije, nadam se da prosto vi ne možete nikada, živimo u takvom vremenu, da prosto mi sad možemo hipotetički da nagađamo, ali mislim da niko nije spreman da uđe u otvoreni sukob sa Rusijom, naročito ne Ukrajina. Nije, bilo je na Crnom moru takvi čarki oko Gruzije, pa ulazila je šesta flota, ali se znalo gde su granice. Tako je, pa toga uvek bude. I na kraju vidim da se i Evropska unija oglasila otprilike negde sličnim saopštenjem kao što se oglašaju u našem slučaju, to je da se pozivaju obe strane na uzdržanost, da se prosto negde suzdrže od mogućih sukoba i da se ova situacija smiri. Ja se nadam da će do toga doći jer Rusi su juče podigli svoju avijaciju. Prvo su podigli helikopterove avione Suhoj-25, onda i helikoptere, pojavili su neki snimci ovih Kamova K-52 koji su patrolirali neposredno oko samog mosta. Tako da, eto, za sad je ta situacija, da kažemo, smirena, ali ne očekujem da će se nešto spektakularno dešavati, ali ajde, ostanem da vidimo. Šta će se kod nas dešava? Posle sukoba na Kosovu sad je blokirana roba, najavljuju se crna lista spiskova od predsjednice vlade, ministara, ako je za mene neka uteha. Juče sam gledao na jednom kanalu Dragana Mektića u odlasku ministra bezbednosti Bosne i Hercegovine, gdje je zvanično preko televizije rekao da ja nisam ni na kakvoj crnoj listi za ulazak u Bosni i Hercegovini. Kaže, eto... A dobro, Bosna je onda manji problem. Evo... Šta ćemo s Kosovo? Ti si na listi za Kosovo, nisi? Možda uđeš... Ne znam. Ja vrlo mogu, nisam još gledao te spiskove. Pa možeš, ne. Imaš dobru saradnju sa Haradinajem, pa onda to... Ko zna, možda sam ga... Menjaju se oni preko noći... Menjaju se, evo on sad pravi veliku Albaniju, šta ću mu ja? On, kad sam ja razgovarao s njim, on je htio se miri sa Srbima. Jel' tako? Ali ovo sad pravi veliku Albaniju, znači ja mu više ne trebam. Pa dobro, vidjet ćemo. Ode mi brzo, nisam sad dole kad sam bio da ga pitam baš šta on misli po tom pitanju, ali dobro. Ali kad si bio u Bonstilu, kakve su bile njihove procene? Da li je mogući neki sukob... Da li se oni za nešto spremaju? Vidi, ja ovog puta kad sam bio nisam toliko pričao, budući da je taj deo bio manje više ceremonijalan i više sam negdje razgovarao sa... Ajde, dobro, ja sam sa Dučićem porazgovarao privatno, budući da odlazi i sa novim komandantom sam porazgovarao taj službeni deo u smislu zajedničke patrole duž administrativne linije sa Vojskom Srbije, da to realizujemo negdje naravno period, jer je ostao to deo aktivnosti koje nismo... koje Dučić i ja, pukovnik Dučić, ja nismo realizovali za vreme njegovog mandata ovde. Tako da se negde oko toga i sa, iskren da budem, najviše, ne ajde najviše, ali dobar deo vremena sam proveo sa monasima iz manastira Draganac dole koji su bili, pa sam onda malo s njima popričao kakva je situacija. Tamo je tamo iguman Rasko Vupović, glumac. Tako je. Pa i s njim sam se video, to Cilarion. Tako da sam s njima proveo vreme toliko i onda nisam se bavio, kažem, malo je drugačije bilo. Međutim, prethodnog puta kada sam boravio dole, budući da sam pratio da neki odlično znaju što je mene onako iznenadilo, šta ima u bazi, kako ima i tako dalje, pa sam malo posumnjao u svoj vid, a boga mi u rezorovanje nekih stvari, ali dobro... Čekaj, kad si prvi put ušao u bazu? Marić, ja sam proveo u bazi cijel dan. Čekaj, ti si mislio, to je stvarno tu neko...
neko skladište, droge, da dolaze avioni iz Afganistana s heroinom, da odatle distribuiraju za čitavu Evropu, Ameriku. A to ako pitaš ove što sve znaju na internetu i tako dalje... Ne, svi su ubeđeni da se tu krije heroin. Ti si zavirivo u te barake, u podrume... Kažem ti, probao sam cijelo... Jesi u nekim katakombama našao tu drogu? Ne, ima nešto podzemnih nekih prostorija, ne mogu da kažem da nema, ali nije to ništa, mislim, sve je to... Ne mogu da stanu, ne mogu te tone droge. O čemu se radi? Vidi, sama baza ovdje se mnogo mistifikuje. Kad pogledaš bazu, kakva ona bila, kapacitet baze Bonstil prati kapacitet KFOR-a na Kosovo. U trenutku dolaska, ona jeste da nominalno ima smještaj do 7000 pripadnika, nije to sporno. Ali u ovom trenutku je negde u bazi oko, recimo, 1000, između 720, 800 do 1500, ali već ta brojka od 1500 nije aktualna zadnjih nekoliko godina. E isto tako je situacija sa KFOR-om. Kad su došli, bilo ih je 45 do 50 hiljada, sad ih je negde oko 4,5 hiljada, jer ni oni vam neće reći tačan broj. Svode se ti kapacite, znači od 7 hiljada na 700, od 45 hiljada na 4,5 hiljade. Negde se svodi to na 10% i to treba pratiti u skladu sa onim što oni pokušavaju da... Ali Nikki Haley, odlazeća američka ambasadorka u Ujedinjenim nacijama, najavila je da i povlači UMNIK-a i KFOR-a. Upravo zbog toga. I onda to prati jedno drugo. Baza se teritorijalno smanjila. Po objektima se smanjila. Postoji ti sad kad odeš dole, pošto ja sam bazu obilazio i peške, imao sam ceo dan, tako da pritom sam imao tu čast da obilazim, nisam obilazio... I tebi nešto bilo zabranjeno? Ne, da si negde hteo? Ne, sve možeš da dođeš da vidiš, nema problema. Imaju oni delovi koji nisu toliko interesantni od ovih fiskulturnih sala i ne znam, kantina i svega toga, do recimo dela u koji ne može da se unese mobilni telefon, to smo pričali prošli put, to je taj komandni centar, on je nešto malo ozbiljniji. I recimo, meni je posebno bio zanimljiv taj njihov medicinski centar koji je opet na tom najuzvišenijem delu, to je taj severni deo baze, pošto južni deo baze, ta glavna kapija, budući da ima još nekoliko sporednih ulaza, pet sporednih ulaza još, ali taj glavni, iako neki kažu da je sedam, ali pet je, taj glavni ulaz dole, taj južni deo nema ništa posebno. Znači, tu je... Imaju neki zatvori tajni, evo, govori se da su tu bili zatvoreni ljudi posle ovih martovskih pogroma i da je tu bio zatvoren... Pa bio je tu tranzit za Guantanamo, kažu. Da, i bio je onaj što ruši onu crkvu, skida krst, bili su oni koji su ubijali Srbe i kao oni su pobegli iz Bonstila. Možete se pobegne iz zatvora? Ne možete se pobegne iz Bonstila. Ja sam imao interesantnu situaciju. Prvi put kad sam ušao, budući da sam imao jednog potpuno neverovatnog taksistu koji apsolutno čovjek misli da je on taksista, pa možda, ne znam, nije mi jasno, još mu kažem, postoji jasna procedura, zabranjeno je civilnim vozilima dolaziti na glavnu rampu. To je najstrožije zabranjeno i prosto budete na meti. Taksista je mislio da može ući. Ne, on je bio ubeđen da može i ne vredi. Ja digao ruke, seo pozadi, nadam se samo da će prođe sve kako valja. I boga mi, bila je zatajnuta situacija. Istrčali su pred nas, upolili nas i njemu su objasnili gde treba da stane i kako da stane. I ovaj sa glavne osmatračnice vidim onako, drži nas na pravcu i ne odstupa. Ali eto, malo je... Tako da nema tu... Baza je dobro kontrolisana, ali ta privatna kompanija... Sad je trenutno Torres, jedna američka kompanija privatna, od 2015. Nemam držati za reč, ali mislim da su oni od 2015. tu. Oni uglavnom rade ili ambasade ili te vojne baze po svetu. To im je... Mada čuvaju neke kompanije. Oni čuvaju taj spoljni... Čekaj, to je privatno obezbeđenje čuva... Tako je. To je potpuno privatno obezbeđenje. Oni čuvaju spoljni, da kažem, zid baze i njih život u samoj bazi, način funkcionisanja, sem onog što je propisano po procedurama, uopšte ne interesuje. I tu su imali prijatelji iz Aloa koje sam vodio sada kada smo išli dole na primopredaju. Imali su oni prilike da se uvere koliko u tom prijemnom delu, na tom glavnom ulazu i tim objektima pored. Prosto postoje dvije procedure. Jedna je ova standardna gde se ide na utvrđivanje identiteta, skeneri, KD vrata i tako dalje, s koju smo mi sada prošli, a druga je ona koja se meni više sviđa i koju sam ja prolazio ranije, a to je da vas sačeka službeno vozilo sa, kako se to kod nas u narodu kaže, popularno rotacijama, i oni taj protokol zove Blue Lights. Sačeka vas neposredno ispred baze, vi uđete u vozilo sa oficirima, uđete u bazu bez ikakve kontrole, bez... Budući da sam pratio da se sad ovde javljaju neki koji znaju da se tamo potpisuju silne neke knjige, neka dokumenta, pa kaže da sam ja potpisao, ne znam, što apsolutno nije tačno. Čekaj, si ti upisan kao njihov čovjek ili kao naš čovjek? Ne, ja sam tamo isključio kao predstavnik. Jesi zašao kao naš čovjek? Dobro, ušao si kao naš čovjek. Izašao još veći.
Tako da postoje ta dva... Šta će biti s Hrvatskom? Evo, Cici sutra odlazi na turneju po Hrvatskoj. Da, pratio sam da je Cici aktivna. Gde ćeš igrati sve predstave? Da, Opatija, Zagreb i Duga Resa, pored Zagreba. Da li je bezbedna? Da li je Cici bezbedna? Cici je bezbedna. Zanimljiva je ta predstava. Ja sam gledao prošli put kad je bilo u Akademiji 28. Tako da ne sumnjam da će ekipi u Zagrebu biti to. Pa ne samo u stvari u Opatiji i Hrvatskoj celoj biti. Jer to treba se prevodi ili mogu da razume u Hrvatskoj? Pa Boga mi vidi, sad je to, ne znam kako je Cici to organizovala, ali znam da su na nekim kanalima oni počeli da tituju naše filmove i serije. Pošto naša emisija je jako gledana u Hrvatskoj, evo Cici da najavi. Moje iskustvo govori da apsolutno sve razumeju. Čak im je urnebesno smešno kada kažemo Milojka ili Radojka. A čekaj, njima je smešno tačno na onim mestima na kojima i kod nas smešno. Tako je, Marko Dolaš im čak priča viceve o Pirotu, Zlatiboru, mi ne odstupamo od naše zemlje. I to je njima naravno urnebesno smešno. To je seksi komedija, tako je. A sad reci, gde ste, kad, u koje vreme, pošto gledaju ljudi... Sreda dva puta u Opatiji, termin už od 18.20. Gde u Opatiji? Ja, nemojte sad da pričam. Znaju u Opatiji. Znaju sve, naravno, jer ima više mesta, pa da nešto ne pomešam. A zatim četvrtak Duga Resa i petak završavamo ovodnevnu turneju, a to je u Zagrebu. Scena Vidra, to znam. Eto vidiš, počeli smo sa ratom, završavamo sa ovim ovako... Sa lepšom. Ne, ovo je pozitivnije nego rat. Pa jeste, da pričamo. Sa umetnošću i sa seksi komedijom. Bolje mi glumce, pevače da šaljemo umjesto oružja. Kad smo stali nešto drugo, nismo dobro prošli. Mada sam čuo jedan komentar. Sad će ponovo da mi zamere ovi, ali dobro, šta da radimo. Kaže, tamo gde smo slali tenkove, vratili su nam se traktori. Pa gdje smo Srbe branili s tenkovima, odatak Srbi morali da beže. A bolje da šaljemo ovo glumce kao Cici i tako. Tako. Hvala mnogo na gostovanju i na razgovoru. Dragi gledalci, mi sada nastavljamo dalje. Vreme je da poslušamo još jednom najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Ostanite uz nas.